Ni ne znam šta pričam danas, neću moći pretjerano se hajpujem danas jer kažem vam, apsolutno sam premoren, ceo dan smo snimali, jurili, završavali, organizovali, kako se zove, klip. Tako da, ide klip. Taj neće klip skoro izaći, idu dva klipa pre njega, mnogo, mnogo jake klipovi, vi ćete koji će hajp da bude. Malo ću izgrenim da napravim hajp pred leto i onda odmor opet. I onda se vraćamo, jel te, sa odmora, ide rođendan, ide gas, ide, brate, sve. A tu su moja braća.